vi ste nastupali u beloj varijanti. Da. Sada ako neko pogleda, na primjer, tvoj Instagram profil, ti imaš tu neko, nisi pevač. Da. Ti si rock pevač. Ja sam frontman. frontman rock grupe, da. Gde ima šara, gde je ofarbana kosa, gde ne pojma slika, gde se dereš, a ne... Pa to da je sve lepi, deo, da. Tako da je, tako da. Bliže. Znaš, ipak je to imidž. Tako je, to je sve deo nekog mog ličnog koncepta, nekog mog imidža, nešto kako ja predstavljam sebe. Ovaj, i prosto... Ili jesi ili nisi, što bi se rekao, znaš, ne može neko da postane frontman preko noći kao evo ja ću frontman. Nego jednostavno ili te scena voli, ili osjećaš tu energiju, ili te publika gleda u tebe ili ne gleda. Prosto teško je da sad neko ko nije rođen za scenu, da ja sad ne kažem, no, ne pričam kao, naravno, u smislu kao ja sam najbolji, nego kao... Govoriš iz pete perspektive, da. Govorim iz perspektive toga da jednostavno biti frontman ne može svako, eto, to je point. Sad ne bih da govorim da sam ja neki frontman ili nisam, ali to je kao neka poenta koja je vezana za tu priču. Nešto si me pitao vezano za styling, izvini, zaboravio sam u sekundi. To je bila moja ideja da se obučem u belo, jer nekako mi je bio kontrast u odnosu na 2020. kad smo bili svi u crnom. I razmišljao sam, gledao sam neke nastupe i bio sam u fazonu koliko mi bela boja zrači nekako na sceni. I bukvalno sam zamislio sliku, aha, mi u belom, vatra, pesma, drama, to je to, jednostavno. I onda su se svi nekako složili sa tom mojom idejom. Bane Dević nam je uradio te kostime koji su zaista onako na svetskom nivou, stvarno svi su nas pohvalili za look. Pa izgledalo je super. Izgledalo je stvarno onako... Izgledalo je evropski. za Evropu, što bi se rekao. Pa da. Mi smo to umeli da iznesemo. I eto, uklopilo se, vizualno je stvarno izgledalo onako kako sam ja zamišljao. I ispostavilo se da je bila dobra odluka da budemo u belom ove godine. A hoćete furati kroz karijeru taj neki look koji će vas malo izdvajati? Sad kad pogledamo, na primjer, Maneskin, oni i u spotovima su otkačeni, da li ovako obučeni ili onako, sada posle te pobjede kad su nastavili da ređaju spotove, i to im daje na nekoj autentičnosti taj izgled. Mislim, oni su sada, što ti kažeš, malo veći, pa neko drugo brine o tome, ali da li ćete vi da brinete o tome? Brinu, ono, ko zna ko se brine sad od njihova. Ali da li ćete vi da brinete o tome ili ćete biti obični momci koji su, onaš, obična jakna i to, odete samo, izderete se? Ne, nikako. Uvek gledamo, razmišljamo o svim detaljima, jer prosto ta težnja ka perfekciji je bitna. Nikad ne može da bude ništa perfektno i idealno. Ne može. Prizvodija ne može, ali težnja da. Prosto to je neizvodljivo, ali ta težnja, ta želja da se razmišlja o svemu, mislim da je neophodna u današnje vreme kada se sve doživljava audio-vizualno. Ništa nije samo audio i ništa nije samo vizualno, nego je sve jednostavno audio-vizualni doživljaj i performans koji uključuje naravno i styling i šminku i pokrete i koreografiju i scenografiju i pesmu i sve živo što postoji. Tako da smo mi razmišljali o tome i nastavljamo da razmišljamo na taj način. Sad imali smo koncert u Deutschland placu nakon pesme za Euroviziju. Ja sam bio u fazonu, ljudi, ajde se obučemo isto kao na Beoviziji. Gde sam naišao na kritike, ono, u fazonu kao šta to je, već isforano, idemo dalje. I onda sam se složio sa njima, fora je da uvek donosimo nešto novo, neka nova katroba. I onda smo se obukli... Pa morate nekog da imate koji će da razmišlja o tome, bro. Malo je puno da razmišljate u muzici. Razmišljamo o mnogo stvari sami, ali nadamo se da će se priključiti više ljudi u naš tim, da prosto... možemo da se fokusiramo samo na to stvaranje i to što želimo, kako želimo da zvučimo, kakve pesme želimo da pravimo, a da se o stylingzima, svirkama i to brine neko drugi. Trenutno sve radimo sami, što je lepo malo... Lepo bi to zvučalo, mislim, lepo je to izgledalo kako zvuči kada kažeš baš ono... Trenutno je to malo nezahvalno. Potpise lift i svi, znaš, crew cela, da. Cela ekipa da bude. Radimo na tome, nadam se u budućnosti, Bože zdravlje, samo jednostavno ta radna etika je potrebna. Naravno. I ja se fokusiram na to, sad šta bi bilo kad bi bilo, onda smo, odemo u anksioznost. Malo, a je malo smetate, no, kada krenete da razmišljate o svemu, pa i muzika, i izgled, i ovo, i nastup, i gde, malo, ja mislim da je to preteško. Da. Pa, teško je onako psihički da se drži, malo su tu neke određene anksioznosti prisutne, ali prosto uvek nekako
teram sebe da se smirim, aha, sad si u momentu, si, šta je sljedeći korak. Ne gledam nešto previše u budućnosti, jer čim se opteretim šta će biti za godinu dana, to je pa kao, mislim, ono, ovo što nisam, ne podnosim te anksioznosti dobro, onda nekako se trudim da neko se okupiramo uvek, da zato i radimo toliko, fokusiramo se, a i ta anksioznost nije loša, jer ona zapravo tera umetnika da više radi. Da prosto... Da beži od anksioznosti. Da, to je kao neki pritisak, u suštini kao, mladi smo, imamo vremena, ali anksioznost ti kaže, ne, nisi, kao, nema vremena, ko zna što će biti sutra. I onda jednostavno u toj nekoj relaciji nastaje taj trud koji se iznova ponavlja, radna etika, koja zapravo onda kažeš, zahvališ se anksioznosti, kao, hvala ti, je pomogao. Hvala vašem, hvala. A sada me pusti. Ispričaj se.